Mogu da kažem da je to stvarno u Pirotu tako i da ovde nema kao u drugim klubovima podele klanova, ovi su ovi, ovi, mi smo sa njima, ovi su sa ovima, mi smo zaista jedna homogena celina, jedna zdrava grupa, zdrava je slačionica i mislim da iz toga i proilazi ovakav dobar rezultat i ovakva atmosfera. Mislim i na treninzima vi ste prisutni, vidite da je to stvarno zdrava konkurencija, da se svi bore za svoje mesto, da nema nikakvog nezadovoljstva i mislim da je to onako polazna tačka za ove ostale rezultate koje imamo. Žarko je dobar tim. Oni su u kupu namučili Partizan i tako dalje. Koroman je tamo jedno poznato ime. Međutim, svi koji su gledali meč i mi koji smo gledali ove snimke, nijednog trenutka se nije postavljalo pitanje pobednika. Dali ste golove, ja bih rekao, u jednom trenutku ste ih oborili, oni su dalje bili nemoćni, ali je trebalo dati ih. Pa jest, tako je. Mislim da je stručni štab obavio zaista jedan dobar posao što se analize protivnika tiče, jer smo znali koje su njihove mane i mislim da smo to znalački iskoristili, da smo otprilike znali koje ćemo igrače njihove da presingujemo, da napadamo i to smo i uradili, tako smo i postigli juče golove i mislim da smo ispunili sve ono što su šef i njegovi saradnici tražili od nas za utakmicu juče. Sve je bilo predivno, te informacije koje su stizale, 1-0, pa 2-0, pa 3-0. Marko je pomenuo to da je možda nije smelo se dogoditi tako brzo primite taj gol, ali sve je išlo, ja bih rekao, onako kako je nama lepo. Pa jeste, utakmica je bila takva da smo mi u potpunosti kontrolisali, da je išla u onom pravcu u kom smo mi želeli. Mi smo se pitali na terenu, mi smo dobro stajali, protivnik zaista nije imao osim neka dva, tri šuta što se vide i na ovom highlightsu prve lige sa 20-ak metara, nisu imali neku ozbiljniju šansu. Jednostavno mi im nismo dozvolili da naprave nešto ozbiljnije i čekali smo da se namesti situacija da mi dođemo do svoje šanse i kao što ste rekli 0-1 u 23. četvrtom minutu, 2-0 35. Mislim da smo na vreme otvorili, što se kaže, zatvorili utakmicu. Stavili tačku. Tako. Niko nije terao Kirovskog da napravi grešku, ali je Aleksa Kostić Milutinović odlično reagovao, a Radivojević potvrdio tu njegovu akciju. Potom, onaj tvoj gol, ja sam zadivljen, ti si izgleda, da tako kažem, zadužen, Bog te odredio da daješ sve neke evrogolove. Pa, Ovo je fizika treba da proučava kako si iz okreta iz takve pozicije postigao ovaj gol. Bravo. Hvala na Kako je bilo? Ajde, čestitkama, ispričaj ali mi to. Kako si ti to pratio? I jesi pa očekivao da onako leđima okrenut? Ti pa si je napravio pravu bravuru kada da si šutirao. pa centrirao je Mita Pobulić i Boki Dojkić je skočio, taman skrenuo loptu toliko da ona dođe do mene. Sad ja položaj tela mi je bio takav da sam jedino mogao da gađam to mesto gde sam i Leđima si bio pogodio. okrenut Da, korneru. maltene sam leđima skroz bio okrenut, go sam video krajičkom oka i video da je jedini prostor gde mogu da pogodim taj gde sam i pogodio i šutnuo sam, eto, hvala Bogu, pogodio sam za 0-2 i posle dosta toga išlo Sada loše. se ne vraćamo nazad šta bi bilo kad bi bilo, ali ne mogu da ne pomenem taj Zlatibor 86. minut, da dodamo ta dva boda, eno gde bi bili u vrhu, Pa još i prvi na tabeli. Sinđelić. Mislim da je taj meč protiv Sinđelića možda bio neki trenutak nekog zastoja. Da ste imali ovu igru, sad bi bili prvi. Pa slažem se da smo protiv Sinđe imali ovako, da kažem, nismo mi protiv Sinđe ni delovali toliko loše, bilo je to korektno u polju, ali Završnica, da. nismo imali u završnici nekog raspoloženijeg igrača koji će nekim potezom da reši, što smo juče Patio su imali. zatvarali. Jeste, pa dobro, mislim, Spasića svi u ovoj ligi znaju da je naš najopasniji igrač i sigurno da protivničke ekipe scouting zasnivaju na njemu, da im je on prva opcija koju moraju da zatvore, ali opet ponovio bih, pored toga, mislim, Spasić igra izvanredno i juče je bio zaista
odličan, šteta što nije postigao gol, odličan ali šut je onaj bio. Jeste, dobro je gađao, lopta je prošla par centimetra pored stative, ali posebno bih želeo da naglasim i da pohvalim juče Kostića, Milutinovića i Mitra, dva mlada igrača, dva bonusa koji su juče odigrali stvarno za mene majstralnu utakmicu i svaka im čast, ne želim im da nastave samo tako da rade i da igraju. Upravo sam to hteo. Marko napravio jednu finu kombinaciju iskusnih i ovih mlađih koji su izuzetno talentovani i ako im se bude poklonila pažnja, to može da izađe i dobar posao za njihovu karijeru, ali i za Radnički. Uz sve to, ja gledam na klupi, sve su fudbaleri koji u svakom trenutku mogu da uđu, da ih ne nabrajam, zaboravit ću nekoga, ajde i Strahinja i Mirković i Spasojević i ova dvojica momaka iz Gane i iz Kameruna, jednog sam zaboravio, tu je golman Cvetanović. Dakle, i klupa na direktan način prati vas 11. Jeste, pa mislim to je tako u fudbalu, morate imati 19-20 igrača koji su svakog trenutka. To je ekipa, spremni, tim, je. Samo oni koji igraju. Tako je, koji su u svakom trenutku spremni da uđu i da ako ne zadrže taj onda da podignu kvalitet još više, a mi upravo imamo takve momke na klupi da koga god da pustite u igri se neće to osetiti, može samo da donese još neki kvalitet više i mislim da je to i naša snaga što kad napravimo te dve, tri izmene, naš kvalitet igre ne opadne, nego se podigne na još veći nivo. Kao kapitan osjećaš se lepo, čuje se tvoja reč, međusobno poštovanje, to si rekao, postoji. Tako da ja bih rekao da su se svi detalji stekli da ide dobro. Pa jeste. Mislim, dobro se radi, tako, vredni tako. Ste, korektni, disciplinovani. Naravno, svi momci su zaista izvanredni, pošteni prema sebi, a onda i prema kolegama i klub. Ekipi. Svi rade maksimalno i zaista je jedna zdrava konkurencija. Nema nezadovoljstva, nema nekih, da kažem, čudnih radnih stvari, ogovaranja iza leđa i tako. Mislim, jedna zaista zdrava atmosfera i nadamo se da ćemo to da nastavimo da radimo tako, ako ne i da još poboljšamo, da podignemo na još jedan. File dan zasluženog odmora, a potom trajal. Neugodan rival ili još jedan neugodan rival? Svi su neugodni ovoj lig. Pa tako je, zaista u ovoj ligi ne postoji protivnik koga možete da podcenite i da kažete lako ćemo. Ja mislim da su nas možda ovih nekoliko kola protivnici podcenjivali i da im se to obilo o glavu, jer mislim, i Kragujevac je bio čudan, nije bilo za 3-0, tako je, moglo 1-1 da bude. Naravno, na 1-0 smo imali tri izgledne situacije, maltene tri čista gola, da smo postigli gol, ja sam siguran da bi tamo doneli, ako ne sva tri, onda sigurno bar jedan bod, da. Jer stvarno smo dobro igrali u Kragujevcu, ja se sećam izjave posle utakmice što sam vama dao, bio sam stvarno onako utučen, jer kad neko pogleda izgubili ste 3-0, misliće niste ni došli na utakmicu, a zaista su stvari na terenu izgledale onako dosta drugačije. I sad, posle te utakmice, mi smo znali da mi imamo kvalitet i da mi zaslužujemo da igramo ovu ligu i da budemo tu negde pri vrhu. I mislim da ovaj niz od 4 utakmica bez poraza to i pokazuje i sad se trudimo da taj niz nastavimo i da produžimo što duže. Sad ćemo za vikend da dočekamo ekipu Trajala, sa kojom se onako, slobodno mogu da kažem, poznajem odlično, jer već godinama u svakom pripremnom periodu tu igramo Laza, prijateljski trener. Mečeve, tako i Lazarević, Laza je tamo trener i dosta igrača poznajemo, znamo se između sebe i mislim da tu neće biti nikakvih tajni u tom meču sa Trajalom. Mislim da će biti jedna dobra utakmica, sad ko bude bolji u tom trenutku, ko uđe raspoloženiji u meč, dobit će, ja se nadam da ćemo to biti mi. File, Bog sve vidi, idemo napred. Tako je, slažem se, idemo napred.